Sigurno da mi se jedan dečački san ostvario i velika mi je čast da dođem u najveći klub sigurno na Balkanu sa velikom tradicijom i zaista sam presrećan što sam postao deo Crvene zvezde. Pa sigurno da sam se posvetio da bih jednog dana i došao ovde. Mogu da napomenem da mi je čak i nadimak po bivšem legendi Crvene zvezde, igraču Dušanu Basti. Pa sigurno da je konkurencija jaka doći prvo u Crvenoj zvezdi, ali potrebna mi je zdrava konkurencija i nadam se da ću opravdati očekivanja i pa sigurno ambicije su mi velike, sigurno prvo tike da osvojimo titulu i da proslavimo to kako dolikuje. Želim sa Crvenom zvezdom titulu i nadam se da ćemo konačno i sledeće godine ući u Ligu šampiona.